Evo malo da se podsjetimo kako Rusi završavaju poslove u Srbiji. Rus je hteo da pomogne Srbiji kupovinom NIS-a kad je NIS tonuo, kada je država tonula zbog lošeg poslovanja NIS-a. Rus je kupio fabriku bakarnih cevi u Majdanpeku. Sećaju se Majdanpečani šta se desilo sa tom fabrikom, kada su mu se postavile prepreke na putu. Isto tako će biti i sa NIS-om. Rus ne voli prepreke. Rus voli da uloži, da podigne proizvodnju u nekom gradu, u Srbiji, u Jugoslaviji, ali ne voli da mu se neko prepreči na put. Zato NIS neće prodati nikome. Može samo odneti sve šta je uložio u njega i jednostavno da ga zatvori.